Čekaj. Ne, tvoj nije. Thank you.
Može.
Nisam. Nisam. Da. Može, odgovara. Kad prepodne? Kad prepodne? Da.
Da, mada što se tiče stolice, on nije nešto ni jeo. Bože, ne znam otkud kad nije jeo. Yeah.
Da. Važi, gde ti je tačna? Beli, bade mantil. Beli. Nije. A, jeste, tu je, ovaj vuneni, plišani. Ajde na kaficu. A, spremna je? A? Spremna kafa. Stoji ona, spremna za dva minuta. Super. Evo, dobro reći, ti kad bude baš, baš. Važi. Važi.